znate da je Indira Radić prošle ponedjeljka bila gošća i da je otišla u Pariz da peva. Svi ljudi koji koriste popularne kompjutere i internet znaju ko je Gastoz. Čovek koji ima armiju obožavalaca i mi smo pozvali njega da ode na Indirin koncert. Ja ću probati sad da uspostavim vezu s tim. Dobroveče, legendo, predstavniku dijaspore, da li si bio na Indirinom koncertu i kako je bilo? Dobroveče, dragi ljudi, dobroveče Ogi, dobroveče svima u studiju, baš mi je drago što mi je sav vama ja. Samo da vam Bogdane, ovaj čovjek u drugi red, daj mi dugove pare. Nemoj sad da bežiš. Security, vate ga bre. Nebitno sad to. Indira Radić, pa da. Za skoro godinu bilo ovde kod nas u Pariz i bilo lepo bre, bilo super, baš bilo super, majke mi. Evo mi ovde u dijaspori jedva smo čekali da dođe da otpeva tu proždonula sam pesmu i ništa od toga ne bi. Ali sad ne znam zašto. Ali nadam se da će sljedeći put, sljedeće godine, sljedeće srpske godine, 2012, tako preživimo ovu 2012, bit će opet, znači 2013. nova godina srpska i nas da svira tu pesmu. A ako ne snimi nešto na italijanskom, daj Bože, što da ne, brate, malo francuski, malo italijanski, malo naški, super će se, proždronemo se vi. Hvala ti, Gasto. Samo da te pitam, pošto znam da je predmet tvog interesovanja Stefana Nafurana Mala, da li ćeš uopšte moći da nađeš vremena da nam budeš redovan dopisnik iz Pariza i da vidimo kako dijaspora naša živi i radi? Pa Bože moj, saradnja bi uvijek dobro došla, znači ja se nadam da ćemo ovdje biti zajedno i sljedećeg ponedeljka, Bože moj, nek nas samo zdrav pamet čuva i Bog nek nas promaši s ove cigle, neke tamo ljude, neću sada pričam koja nek pogodi, neka nas nek živimo ovaj život ko što treba. Mnogo vas ljubim i volim i pozdravljam i nemoj se skidate gori, ladno napolje ljudi, ajde, doviđenja, hvala Ogi, zdravo! Hvala ti puno! Bio je to Gastos, u narednom periodu ćemo se družiti.